Na 10. poziciji je Jannik Sinner. 9. je Felix Auger-Aliassime. 8. Kasper Ruud. Andrej Rubljov 7. Berrettini 6. Nadal je 5. Stefanos Tsitsipas 4. Zverev 3. Medvedev 2. I Novak Đoković 1. Nema promjena nikakvih u top 10 društvu u odnosu na prethodnu sedmicu. E sada, vrlo je interesantno ono što se dešava oko borbe za prvo mesto. Evo, ovo nam je, baš se to kažem, baš nam je dalo idealan šlagvort. Novak je 361 nedelju na prvom mestu na svetu i to je ubedljiv rekord koji verovatno se dugo, dugo neće srušiti, ali nekako alavi smo mi kao ljudi koji prate njegovu karijeru toliko dugo, da želimo još, ali Medvedev je sve bliži. Tako je, igra u Acapulco Medvedev, pa ćemo vidjeti onako šta se tu sve dešava i kakva će tu biti trka za poziciju broj 1.